Zahvalan sam svima koji se sećaju tog kobnog dana. Bar ako se ne može moj sin vratiti, život se ne može vratiti, bar da ostane u sećanju i da ovo mesto već vidim da je postao kultno mesto za Novi Sad i za Novosađane, ipak da se podsećaju na one strašne dane. Za one dane koje se nikad ne trebaju zaboraviti. Ovo je prilika da se setimo svih žrtava NATO bombardovanja 99. godine, ali da se setimo svih žrtava ratova na prostorima bivše Jugoslavije tokom 90. godina. Tih 78 dana naš grad je strašno uništen. Uništene su sva tri mosta, zgrade, rafinerija je gađena više puta, ali sve se to može popraviti, obnoviti, a ljudski životi su nenadoknadivi. I u tom smislu s ovog mesta uvek treba da pošaljemo i poruku mira i da će se i grad Novi Sad i država Srbija uvek sećati onih koji su dali živote za otadžbinu, za slobodu, a i da uvek pošaljemo celom svetu poruku da ćemo uvek biti opredeljeni ka miru i da će onaj golub uvek stajati iznad grba grada Novog Sada.